Ja sam prezadovoljan. Što se mene tiče, moji momci su večeras pobedili. Ja sam zadovoljan, ja sam prezadovoljan. Kako su oni danas igrali, kako su izgledali na terenu, možda malo, ali to je ona žar neka i borba za pobedom, pa sad ovo, ružno neći ponašanje, ali svaka čast, momci su izgarali, odigrali jednu odličnu utakmicu, ne sad što je kolega Jakovljević ušao, ali to je najbolja ekipa u ligi. Ako mi možda igramo sa najboljom ekipom u ligi ovako, ja se za naš opstanak ne brinem i ne bojim. Još jednom čestitam ekipi Mladosti na svemu što su do sad uradili, kolegi Jakovljeviću na odličnom poslu i ja se nadam da će oni ispuniti sve svoje ciljeve, a ja se ne brinem za nas, jer ovo je to, to je ta igra. I što se mene tiče, mi smo večeras pobedili, iako to rezultat ne pokazuje.